Dobrodošli u Pirot. Najprije bih da čestitam Coca-Coli na dugogodišnjoj uspešnom poslovanju u Srbiji, kako u Srbiji, tako i u svetu. Ovom prilikom bih izrazim zahvalnost na ideji, na inicijativi i naravno zadovoljstvo zbog složne podrške naših građana koji su velikim brojem glasova realizovali to i doprineli da Pirot bude jedna od 45 opština u kojima će Coca-Cola izraditi teretanu na otvorenom. Naša opština promoviše između ostalog i sport i slobodno mogu reći da su naši sportisti brend Pirota. Lokalna samouprava je u godinama koje su za nama uradila dosta toga da stvori adekvatne uslove za naše sportiste i mogu reći da je Pirot jedan od prvih gradova što se tiče uslova za sve sportiste. Naši profesionalni ali i rekreativni sportisti imaće priliku da na ovom lepom objektu svakodnevno jačaju svoj duh i svoje zdravlje, družeći se za svo to vreme, zašto da ne. Još jednom svim našim sugrađanima koji su izglasali ovaj prelepi kutak i Coca-Coli, hvala vam.